je juče i danas ovde jedna hrabra gospođa koja je došla samo inicijativno i koja je poželjela da nam nešto svima kaže. Dragice, izvolite. Evo, ja ću se ovako snaći, taman mi je mikrofon gde treba. Pomaže Bog, braćo i sestre, prijatelji, Srbi. Nisam imala nameru da govorim, ali pošto vidim da je malo ovde ljudi, mi smo došli iz Kikinde, nas je dvoje, želim, pošto sam čula o čemu se radi, da će u subotu 13. trebati ovde da nas bude više od 1000, 2, 3, 5, 10. A pošto znam da smo svi na Facebooku i da su sve neki junaci, Facebook heroji, ovim putem ja hoću da se obratim ne vama jer ste vi već ovde, pošto vidim da se snima i ja ću objaviti i na mojoj stranici. Hoću da pozovem majke i bake koje imaju decu, unučiće, buduće majke. Sledeće subote oni koji nisu tu. Znači, nema izgovora, ko hoće nađe način. Znači, sve pare koje treba da potrošite da biste platili benzin, autobusku kartu, vi morate na to da gledate kao na ulaganje u budućnost za svoju decu. Znači, ja nemam drugo šta da radim nego da se sada borim za svoju decu. Svaki put kad sam htjela negde nešto da kažem, da se čuje, rekli su mi, a ko si ti? Tebe niko ne poznaje. Znači, moramo se osloboditi toga da nas ubeđuju da smo niko i ništa. Znači, imam prava da se čuje moj glas zato što imam 3 dece koje ja moram da branim. Ja ne želim da dočekam sutra da moj sin od 18 godina treba da ide da uzme pušku, uzeću je ja ako bude trebalo. Znači, moramo, majke, bake, moramo biti ovde. Znači, Niš, Leskovac, Kraljevo, Kragujevac, Sombor, Subotica, nije bitno. Organizujte se, ljudi, moramo doći, ovo je kraj. Znači, ja ću sledeće subote u podne biti ovde i hoću da vidim sve te Facebook heroje koji viču idemo. Živela Srbija!